Evropska unija i Srbija na delu. Korak dalje u procesu reformi u zatvorima označila je i pomoć Evropske unije od 1.900.000 evra kroz dvogodišnji projekat podrška stručnom obrazovanju i obuci u zatvorskim ustanovama u Srbiji. Ovo je pilot projekat koji treba da obuči 500 osuđenika u ova 3 velika zatvora u Srbiji. Odziv i interesovanje osuđenika je bilo čak mnogo veće. Negde preko 1000 osuđenika je apliciralo sa željom da završi neki od ovih programa obuke. Savetnici za program, koji su u direktnom kontaktu sa zatvorenicima i koji su birali štićenike za učešće u programima, instruktori praksi i predavači na kursevima, morali su da pohađaju obuku pre početka projekta. Ova štamparija ne bi bila neobična da se ne nalazi unutar zatvora u Sremskoj Mitrovici. Adam je među 500 osuđenika koji su u okviru sistema obuka i stručnog osposobljavanja obučava za jedno od 5 zanimanja. Donacijom Evropske unije obezbeđena je kompletna oprema za obuku kao i najsavremenije mašine za rad. Sad mi je ovo 3. put u zatvoru i prvi put nešto konkretno vidim da mogu da naučim. To jest već sam naučio samo za par dana. Sita štampa me zainteresovala zbog nekih svojih ličnih afiniteta i sklonosti prema grafici, prema umetnosti uopšte. Osuđenici koji rade imaju platu od 37 dinara po satu. Nakon izlaska sa sertifikatom priznatim u Evropskoj uniji, na kojem ne piše gde je stečen i sa iskustvom rada u zatvorskim pogonima, pružena im je nova šansa da zarade više.